Tačka povratka je organizacija koja se trudi da postane most između našeg društva i dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti iskustva i priče naših ljudi iz inostranstva, naših povratnika i uspješnih individualaca koji stvaraju u Srbiji. Danas nam je u gostima Ana Marija i ona ne samo da je primer cirkularnog migranta s obzirom da živi na relaciji Rotterdam-Beograd, nego je i neko ko drugim ljudima pomaže da to budu. Ona je od svog ličnog bloga napravila biznis i sada već nekoliko godina pomaže ljudima da odu u inostranstvo na edukaciju, na obrazovanje ili na master. I kako ona kaže, otprilike polovina tih ljudi se i vrati u Srbiji sa tim nekim inostranim iskustvom. I baš iz tog ugla smo hteli da razgovaramo sa njom, da vidimo kako ona to radi, kako, na koji način im pomaže. Ali ono što je nama takođe zanimljivo, jer je ovo upravo pokazatelj i neka naša podrška te cirkularne migracije i toga da ljudi trebaju da odlaze i da se vraćaju i da donose neko novo znanje i da kroz to kretanje praktično dolazi do nekog, do neke dodatne vrednosti za naše društvo i za te ljude. Da u stvari te sve treba da bude vođeno poslovnim i privatnim prilikama koje se ukažu i da je jedna mobilnost u današnjem modernom svetu imperativ za jedno uspešno društvo. Tako da, kroz tu prizmu smo nekako želili da prikažemo ovu temu i ovu epizodu, tako da nadam se da ćete uživati. Ana Marija, dobrodošla. Zdravo. Kako si? Dobro, našli smo parking mesto, tako da... Vidi, to je veliki uspeh ovih dana. Znači, ja od kad više vremena provodim u Beogradu, ja ne znam, stvarno, ozbiljni stres ono, imam samo zbog toga. Pa dobro. A gde si ti sada? Gde sad živiš? Pa najviše sam u Beogradu, pošto moj muž Glanđanin, neko vreme provodimo i u Rotterdamu, sad smo dobili bebu, pa smo često ovde i zbog posla, i zbog moje mame, ko mi pomaže oko bebe, tako da, ali smo, više smo u Beogradu sad. Koliko beba ima? 4 meseca. 4 meseca, znači baš mala. I kako se stvari, gde ste se upoznali ti i tvoj muž? Mi smo se upoznali u Americi na programu koji je State Department i German Marshall Fund su pravili za preduzetnike, kao iz cijele Evrope, i tamo su došli razni preduzetnici, veliki i mali, da se kao povežu i da, kažemo, razmene iskustva u biznisu, i tu smo se upoznali pre 2,5 godine. I tada je sve krenulo i evo nas, sada smo venčani, imamo bebu i tako. Znači, to je neko tvoje, donekle još neko inostrano iskustvo, ali ajde nekako da probamo da vratimo, barem ono, po onome što znam, da vratim malo ono sat unazad. Kada počinje neko tvoje prvo internacionalno iskustvo i kako ti u stvari odlaziš na studije negde, ili tako? Da, na master, ali u stvari moj stariji brat je studirao u Nemačkoj i otišao jako rano, kad sam imala 6 godina, i onda se ženio jednom Nemicom, tako da od malih nogu je nekako taj međunarodni aspekt u našoj porodici. A ja kada sam završala fakultet političkih nauka, otišla sam na master studije Erasmus Mundus i studirala sam u Italiji, Belgiji i Francuskoj. I to je bilo 2011. sam otišla na studije, a 2013. sam se onda vratila u Srbiju, tako da sam 7 godina ovde. Ali jesi od uvek znala da hoćeš nešto nekako da preko da ideš malo studiraš ili je to nekako ukazala prilika? Pa nekako uz mog brata koji je otišao sa 16 godina, to, valjda taj plan je bio sve vreme u vazduhu, kao nešto ćemo, negde ćemo otići, nešto će se uraditi, najviše prosto zbog te mobilnosti i izloženosti međunarodnom aspektu i obrazovanju, i eto, prosto jer možeš, mislim, da odeš, kao zašto da ne. I, znači, 2011. odlaziš, 2013. se vraćaš, jesi se vratila zato što si, kako je to bilo, to baš si želela ili je to bio neki put kojim si, da li si... Pa baš sam, u stvari, kao bilo je nekih ponuda u inostranstvu, ali nešto, sve me vuklo da se vratim, i moj brat se vratio, i moja sestra bila, ona je sad još uvek na Malti, ali nekako, svi smo se vratili... I nedostajala mi je i porodica, i nekako su se ovde ukazala neke prilike da se nešto pokrene, i prosto sam želela da se vratim i da učestvujem u ovoj zajednici ovde. Nije, i ja i sad zbog posla puno putujem, ali nekako ni u jednom trenutku me nije vuklo to kao da, nikad više Srbija. Ja sam želela da se vratim i da ovde radim, ali i da ostanem povezana sa inostranstvom, i to je tako i ostalo. Da, to je slično i moja priča. Ja sam 9,5 godina sveukupno bio napolju, da sam bukvalno svo vreme znao da
fundamentalno negde želim da se vratim i da negde ovde pronađem svoje mesto, jer baš to, ja verujem, volim to što pripadam ovom kulturnom kontekstu i onda mi je to... Pa znaš kako, ali neki ljudi, ja to, mislim, ja znam i puno kao stranaca sa kojim sam studirala, ima ljudi koji kad se odsele iz svoje matične zemlje dobiju tu kao kulturnu alijenaciju i oni nikad više ne mogu da se vrate u svoju zemlju. Prosto, znaš kao, ne mogu, oni misle da im je to kao neuspeh, neki step back, neki ljudi to nose u sebi, to je čak i ono obrađeno u nekim teorijama, ali većina ljudi ima taj drive da se vrati, a na kraju dana je to pola-pola. Pola, ostane, pola se vrati. To je donekle taj moment neko kao hero's journey, da u stvari moraš da odeš da bi se vratio, da bi bio ono u svom nekom mestu. Pa ili to, ili pa mislim, na šta, ljudi ono, odlaze iz raznih razloga, neko da se obrazuje, neko da putuje, neko da se bolje uda, neko da nešto nauči. Mislim, stvarno, pa da, znaš kao, razni su razlozi, nije da, evo, da svako ima neku veliki razlog, mislim. I 2013. se vraćaš? Da, 2013. sam se vratila. Šta se ukazuje kao prilika za tebe? Pa, u stvari sam htjela da se bavim NGO-om svojim. I tu smo pokrenuli ja i moja rođaka neke projekte. Međutim, ja sam 2010. napravila sajt Kako na master i to je krenulo da se čita. A čekaj, ajde da te pitam samo, što si uopšte to napravila? To je bio prvo blog, je li tako? Tako je. Koji je ko pisao? Ti? Ja. Mislim, i dalje ja pišem dosta tekstova, ali 2010. tad stvarno nije bilo ničeg na internetu. Znači, bukvalno, mislim, ništa na tu temu. Na tu temu, da. Jeste. I onda, ja sam završila fakultet političkih nauka i kada sam dobila stipendiju, puno ljudi me te pitalo kako, šta, hoćemo i mi, šta. A kako si ti našla te informacije ako ništa nije bilo na internetu? Ja sam bila 2009. i 10. na nekom programu Koleđa Evrope u Brižu, u Belgiji, i tamo sam upoznala jednog Albanca i jednu Bosanku koji su završili Erasmus Mundus i oni su mi sve objasnili i strašno su mi puno pomogli oko aplikacije. Da njih nije bilo, ne bih se snašla prosto. I stvarno su mi pomogli, onako puna srca, bez ikakve rezerve, i ono, život su mi promenili. I onda kad me puno ljudi sa fakulteta pitalo kako šta, pomislila sam, hajde ja da nekome, da kažem, vratim tu dobru energiju, to što su mi oni pomogli bez ikakve zadrške. I napravila sam neki blog sa ono 5 tekstova, kako ovo, kako ono, kako CV, kako motivacijono pismo, onako banalno objašnjeno. I to je krenulo jako da se čita. I onda sam to preregistrovala u taj sajt Kako na master i to je onda krenulo. Tako da kad sam se ja vratila u Srbiju 2013. pa 2014. to je već imalo 200.000 poseta godišnje i to je, da kažemo, onako bila neka poseta koja je interesantna posebno za tu nišu. I onda su me neki univerziteti pitali kao da li bi ti regrutovala za nas. I ja sam rekla da ja kao ne znam ništa o tome. Da. Oni su rekli ne zna ni niko drugi, tako da sve je okej, kao znaći ćemo se. I tada je polako krenulo. I koja, u stvari, koja je to godina kada se dešava ta transformacija iz 2010. si počela? 2014. je krenuo, pravo, da kažemo, da, poslovni moment. I kako to, kako, u stvari, baš to mi interesuje, ako i sa nekog tog, sa tog biznis aspekta, ali opet i sa te nekog sadržajne strane, kako ti praviš tu transformaciju između nečeg što ti u stvari bila donekle čak i izgovor da kao, ej, ako vam treba više informacija, napisala sam blog o tome, pa pogledajte da, tu. Aha, to kao, ovo je u stvari prilika da negde može neki biznis oko nečega se napravi. Kako se dešava ta transformacija i kako se ti u okviru nje ponašaš? Da, ja nikad u životu nisam mislila da ću se kao time baviti poslovno, to mi nikad nije palo na pamet, nego su stalno počeli da mi stižu upiti. Mogu tebi da plati, možeš ti to meni da pomogniš, ako što mi platiš, pa što su ono solito, ko, pa bože, svašta. I onda ti si krenula ovako lepo solidarno, razumiješ? Pa ne, da mislim, i dalje sve stoji na sajtu, mislim, posle se taj posao razvio nešto drugo, mislim, i dalje sve informacije su dostupne i mi živimo od toga što, kažemo, provajdujemo te razne informacije ljudima i to je dalje sve na sajtu, nikada ništa nije brisano ili sklanjeno, ili ne, bože, sačuvaj. U stvari se pokazalo da što više informišeš ljude, oni više žele s tom da sarađuju. No. A ne kada ti nešto kao kriješ, pa kao. Ne. Ali 2015. odlazim u Ameriku na neku praksu u New York
I tamo je neka bila neka žena, onako jevrejka, neka ozbiljna i kao, ti treba da budeš preduzetnica, tebi će te super ići. Ja kao, meni, ma ne, nikad mi to nije palo na pamet. Ona rekla, čekaj, treba da probaš. Preskačeš korak. Kako, ne, preskačem, zato što ću ti kažem. Kako odlaziš na praksu u Ameriku? Pa mislim, to nešto me je poslala američka ambasada, ne znam, neko preko sajta kao nešto. Mislim, to je bilo bez veze. Znači, povezano sa tim blogom, to jest, kasnije sajtom. Jeste, oni su to nešto videli, pa smo otišli, ali ništa to nije bilo, ono, nikakva velika priča, mesec, dva je bilo. Ali to se dešava paralelno, znači nije to nešto kao preko noći. To ono, ti si, Burak jednom rekao da uspeh 10 godina, kad ti kažu kako si uspeo preko noći, pa da, za 10 godina. Da. To je trajao godinu dana taj proces, ali mi ona rekla ti je bila dobra preduzetnica, ja sam ta po prvi put dobila neko samopouzdanje, to inače nikad nisam razmišljala da ja to mogu. A paralelno stalno stižu upiti, a možeš da mi pomogneš, možeš da mi pomogneš, i javljaju se univerziteti, ili možeš da nas predstavljaš. I onda ja posle 6 meseci kao, pa možda bih mogla nešto, i otvorim deo na sajtu koji se zove Unajmi mentora i ima kao neki cenovnik. Pa da vidim, mislim, nemam pojma. I meni je trebalo 3-4 meseca da ja shvatim kako se to prodaje. Da. I onda mi je neko rekao kao, pusti mi fakturu. I ja kao, naravno, ispustim slušalicu, kao, šta je faktura? Kao, čekaj da izgooglam. Mislim, stvarno nisam znala ništa. Baš je onako from scratch to krenulo. Međutim, jedan, drugi, treći, 10. i 50. student, one su se neke stvari, da kažem, uklopile u tom mentorisanju studenta, šta radi, kako se radi i gde im treba pomoć. Međutim, u stvari, glavna priča je krenula sa univerzitetima, kad su oni počeli da nas plaćaju, da ih predstavljamo i da im regrutujemo studente. Tu je u stvari krenulo gro biznisa. To se dešava od 2016. Uh-huh. Da je krenulo baš to onako ozbiljno. I onda smo 2018. ušli u događaje, u sajmove. Tako da se stalno nešto dodavalo, ali tek negde 2015. 16. sam ja odlučila da kao, to je sad stvarno to i da treba da se prati. Da, nekako, sorry, do 2015. sam se ja lomila šta, kako, dok se to pokrenulo, ali to je stvarno išlo onako sloj po sloj, baš kao iz garaže. I u stvari, da, krenula sam iz naučno-tehnološkog parka, tamo mi je bila, kažemo, ta prva kancelarijica, i pored mene je bio Vugo Berenić Karp. Da. Sto od mene, i kao... A sve ste bili kod Goce iz NTP-a? Pa da, nju nismo vidjeli, mi smo bili od u... A inače, znaš da je jedan od osnivača Tački povratka, naučno-tehnološki park. Pa da, tako da ja mi smo bili tamo u ovom, bože, kako se zove, onaj... Ne znam šta misliš. Pa bio je tamo neko working process, sam je stalo. A, okej, dobro, znam, ne znam. Ali on je, ja sam njega pitala kao, šta ti radiš? Pa kao neka aplikacija, kao da, kao taksi, kao da se ljudi voze. Ti kao, jako, pa ja nešto studijem, znam, kao, super. Tako da je to bilo mnogo slatko, ona, to je on stvarno napravio baš veliku priču. Pa dobro i ti si. Pa dobro, neka, to je baš veliko. Ali, tad je to, da kažemo, krenulo je spontano i onda je od 2016. krenulo baš ozbiljno. I, znači, kažeš, tu ulaze univerziteti koji praktično preko Jeste. Vas rade neku vrstu reputacije. Tako je. Kako to izgleda? Mislim, zato što mm-hmm. ja sam prošao neki taj put inostranog školovanja nekako individualno, mm-hmm. a pa nemam pojma kako to izgleda. Ali zato što si ti išao u srednju školu i onda su ti srednje škole usmeravali inostrane. Tako je. A ovde kad neko ide u srednju školu, na primjer u Užicu, znaš, oni ne znaju gde ništa, tako je. I šta vi onda ljudima pružite? Uh-huh. Imamo, da kažemo, znači, tri grane našeg posla. Uh-huh. Ino edukacija kao centra studija školanja u inostranstvu predstavlja 100 univerziteta za koje mi regrutujemo u smislu da selektujemo studente, pratimo aplikaciju, šaljemo, komuniciramo sa univerzitetom i reklamiramo ih, predstavljamo ih, održavamo njihov brand ovde, jer svakom inostranom univerzitetu trebaju strani studenti da bi imao visoka rangiranja. Postoje neke tradicionalne destinacije odakle dolaze studenti s ovih prostora. Mi predstavljamo i državne i privatne univerzitete, znači od 1000 evra do 50.000 evra. Po onim, zaista, ono, kao i sve, svaka roba ima svoga kupca. To je jedna stvar. Druga stvar je ceo taj consulting deo za studente. Nekom treba pomoć oko viza, nekom treba pomoć oko dokumentacije, nekom treba profesionalna orijentacija, nekom treba akademska orijentacija, gde da studiram, šta mogu, koji smer, a zašto, šta je marketing, a šta su komunikacije, a uopšte, puno je danas informacija na internetu, jer što više čitaš, što si zbunjeniji, da. I nekada ti prosto treba s nekim da popričaš,
ti neko kaže ti to možeš ili da te ohrabri ili da ti kaže ti to ne možeš. Da. Mislim, ima i toga. I to je bitno. Jeste. I treća stvar koju radimo su svi naši događaji. Svi naši sajmovi za studiju u inostranstvu i ceo taj PR deo. Ima puno državnih univerziteta u inostranstvu koji nema direktne predstavnike, ali im treba neki PR na ovom prostoru ili im treba neki consulting da, da nešto pitaju. Tako da imamo i takve neke angažmane. A kaži mi sad, koliko ljudi je prošlo kroz tvoj program i sad, znači ljudi iz Srbije koji su otišli da studiraju napolju? Pa negde oko 1600 ljudi je prošlo kroz naš sistem do sada. I imaš li neku informaciju koliko ljudi je ostalo napolju, koliko se vratilo? Pa to je za sada teško reći, jer neko ko je otišao na prvu godinu studije još uvek je tamo. Tako da, ali ovo što ja znam privatno, kao prateći, kažemo, ono, 10 godina pratim mobilnost, moj osjećaj je da se pola ljudi vrati i da pola ostane, što neki globalni prosek. Tako da tu Srbija... u smislu, ako gledamo taj segment ljudi koji se obrazuju u inostranstvu, nije mnogo drugačije od drugih zemalja. Dosta ljudi koji odlazi danas iz Srbije su često ti, ne kažemo, profili ljudi koji imaju samo srednjoškolsku diplomu, vozači ili uopšte, da kažemo, neki radnici, ili su to medicinari koji su studirali ovde. A ako gledate samo segment ljudi koji studiraju u inostranstvu, da kažemo, da se pola ostane, pola se vraća, a dosta ljudi, da kažemo, baš ovo što vi sad radite, cirkularne migracije, ostane tu negde između, ne znam, možda radi, imam jednog prijatelja, on je doktorirao sada u Švedskoj i radi tamo, ali je povezan i sa Petnicom ovde, pa se tu rade neki projekti, znači, da kažemo, mislim da su više orijentisani ka Srbiji nego ljudi koji su, na primjer, samo završili srednju školu ili fakultet ovde i samo kartu u jednom pravcu. Da. Mislim da često ti ljudi koji studiraju u inostranstvu budu, nastave da budu orijentisani na Srbiju u nekom poslovnom smislu, a neki ovde otvore svoj biznis, neki su deca preduzetnika, neki su druga generacija u tom poslu i dosta njih radi za ove velike sisteme, mlekare, pivare, da, advokati, bankari, sve to. Na što me zanima? Zanima me, pošto ti imaš internacionalni brak, u smislu tvoj muž je Holanđanin i sad njegov biznis je tamo negde, tako? Jasno. Kako balansirati između dve lokacije i zbog čega? Mislim, šta su prednosti i mane, pošto si neko vreme provela i u Rotterdamu? Kako vidiš taj neki balans? Kako tebi to, u tom ličnom, mislim, iz tog ličnog iskustva, kako ja izgleda? Ja sam mislila da će to mnogo lošije funkcionisati. Međutim, i on je preduzetnik i ja sam, tako da smo u tom smislu fleksibilni. Nekako je ova korona napravila da smo još svi fleksibilniji, da svi možemo da radimo od kuće. On, njegov posao je međunarodno orijentisan, onda on tako da ujutru, prvo su telefonski razgovori sa Indonezijom, preko dana Evropa, uveče Amerika, po ceo dan je na telefonu. Ali se ispostavilo da može da radi i on i odavde, i ja iz Holandije. On je u istoj vremenskoj zoni ovde i u Holandiji. Jeste, tako da ispalo je to sve nekako mnogo fleksibilnije i funkcionalnije nego što sam ja mislila. Ali u suštini, stvarno, ako ima ljubavi, onda sve funkcioniše. A ako nema, možete da ste iz iste zgrade, ali da, neće funkcionisati. I on mi je stvarno pomogao i da bolje shvatim Holandiju i da se povežem s takim univerzitetima tamo i da mi da nekako i taj neki outsider's view i na Srbiju i šta možemo da popravimo u poslu, tako da on mi je tu, da kažemo, kao neki savjetnik, ali nije vezan za posao, on se bavi svojim poslom. A gde više vremena provodite? Pa trenutno više u Srbiji. U Holandiji je veliki lockdown, ne rade kafane i to je mog muža jasno orijentisalo na Dorćoli i to je to. A znači on je bio taj koji je... Pa nekako kao čim su sve pozatvarali, on kao šta više da radimo ovde. Bili smo 6 dana u Holandiji, mislim, za 4 meseca se vratili. Tako da, eto, i ovde smo i tamo, da, sad zbog bebe smo više u Srbiji. Ali on i često putuje i mislim da zato što smo oboje tako mobilni, zato i dobro funkcionišemo, da je možda prosto se pratimo životnim stilom i, da kažem, nekim otvorenim umom. Nikoga ne sprečava ili ne drži. Ti ja smo sedeli na nekoj kafi pre mesec dana i razgovarali o nekoj potencijalnoj saradnji, zašto mi verujemo da tačka povratka kao, mislim, ja verujem da tačka povratka kao neko ko se bavi našom, pre svega, visoko kvalifikovanom dijasporom, treba da bude taj
i prvi pit stop kad ljudi odlaze da bi znali da gde, mogu da kome, se mogu, vrate, da, kome mogu da se jave ako planiraju da se vrate. Pa smo tada razgovarali, tada smo se upoznali pa razgovarali o tome. I ti si meni tada pomenula da u stvari da si iznenađena nekom vrstom kulturološkog šoka koji si imala kada si se vraćala vamo. Mm-hmm. I mene interesuje u stvari, jer uglavnom ljudi doživljavaju neki kulturološki šok kad odu u neku drugu u sredinu, a nekako stvarno mislim da smo tu donekle slični, jer vrlo, vrlo lako sam se prilagodio na neke te promene, jer sam ih ne možda čak i očekivao. Sam bio možda iznenađen promenama kod sebe kada sam se vratio, taj neki kulturološki šok koji sam u stvari doživeo vraćajući se u zemlju iz koje sam. Pa me interesuje kako ti vidiš te neke razlike, pa se u nekoj poslovnoj kulturi ili u nekom načinu života i šta je to, kako ti vidiš, s obzirom da imaš direktno i sada, bukvalno na živo, odnos između života u Holandiji i života. Da, pa dobro, to je baš velika tema, mislim, za to nam treba još drugi podcast. Vidi, imamo vremena, znaš kako, da. Ovo, imamo neki time frame, pa, možemo ga probijemo. Znaš šta, dosta, mislim, tu je i taj moment koliko si odrastao. Naprimjer, dosta, da kažemo, mladih ljudi ode na osnovne studije ili na master ili na oba i nikada ni ne iskusi ovde poslovnu atmosferu. I onda kad se vrati, pa se, na primjer, prvi put susretne sa našom poreskom službom, onda stvarno kreće stvarnost. I oni kao, juš, to sam kulturno šokiran, u suštini bio bi i da nisi izašao iz Srbije, a kamoli ako si malo imao posla za zapadnom Evropom, pa odeš, nade Bože, u poresku, evo, ovde poreska Voždovac, mislim, to je najgora poreska uprava u Beogradu, odeš tamo, pa mislim, stvarno, onako si, ono, van sebe, znači, mislim da prvo je to, znaš, jer ti kao vratiš se sa studija i sav si nešto kao pun motivisan, da, ono da uradiš, što bi rekao moja bratanica je nagasiran, on je gaser, gaser je inače dizela, što sam naučila juče. Ove, i kao sav si pun elana i kreće, ono, kao poreski sistem i ti kao uje, ono, dok dođeš sebi. Tako da, mislim, ima i toga, znaš, dobro. Možda da se vrate, otišli su iz gimnazije na studije, pa se vrate u gimnaziju, ne bi bilo toliko šokirani, ali ti se, znaš, ti ipak nisi bio neko vreme ovde i susrećaš se sa nekim novim nivoima u svom životu i jeste ti intenzivno, ali mislim da, znaš, ti kad odiš u inostranstvo, postoji ta neka kulturna distanca, ovde smo svi naši. Uh-huh. To je uvek, ovaj, iznova kao... Ali, mislim, posle se već navikneš. Malo ljudima, odmah smo mi naši, odmah sve može, a u stvari ne može, a da li može, sve je nejasno. A misliš li da imamo neke te prednosti koje nosimo? Mi ipak smo nekako snalažljivi. Pa jesmo, znaš, kako snalažljivi, ali traljavi. Ja to vidim sa svojim mužem. Mislim, naš Holanđani su jako temelja naroda, mi smo mnogo traljavi i on je već na to navikao. Kao jesmo mi snalažljivi, ali nekako... Nedorečeni, šta? Pa nesistematični smo, znaš. Mislim, ne znam, ja gledam kad mi idemo, na primjer, da kupimo kuhinju. I sad, znaš, ja kao, lepa boja, može, ajmo u kući. A kao, čekaj, a ne znam, kakvi su mehanizmi, od kog materijala, kako se to radi. Tako da mi kao narod malo smo tako, sve može. Mislim, tako da, ali dobro, se vratim na ovu temu, kao, da kažem, taj kulturni šok povratka. Ljudi onda ulaze u neke nove sfere i to im bude malo sve čudno, ali... Mislim da opet donesu neke dobre mehanizme i potrebe ih. Imali smo jednu studentkinju čiji roditelji ovdje imaju veliku porodičnu firmu u retailu su i navikli su zaposleni stalno da idu kod tate vlasnika i da plaču. To je, ono, to je korporativna kultura, jeste, kuc kuc pa krenu suze. I nju je više to nerviralo, njegovu ćerku koju smo mislali na studije kad se vratila i ona je rekla, ok, sad ko hoće da plače mora da popuni ovu tužbu za mobbing. Plače jer nekoga nervira ili tako dalje. I onda je prestalo plakanje. Znači ona se vratila, da kažem, s nekim novim kulturnim modelom, implementirala je to, a firma je inače u unutrašnjosti Srbije. I odmah se sve sredilo. Tako da i nju je to isto bio šok, kao dokle ovo plakanje. I vrate se sa neki, i to je u stvari, samo to je dovoljno razlog što je studirala u inostranstvu pa je to upotrebila. Ali mislim da ljude najviše ovde šokira kad se vrate je taj opšti nemar, zapuštenost sistema, sve drugo nekako dođe na svoje, ali da kažemo taj javni sektor te malo onako izbaci iz koloseka, ali se malo sređuje, moram i da kažem. Da. Imam to jedno pitanje, mi smo baš nešto i na nekom prošli podcast govorili o tome, u principu da je dosta toga u stvari pitanje ono kokoš i jaja, koliko smo mi dobri građani i koliko je ovaj sistem dobar? Pa sve, to smo mi, mislim, nije to,
mi smo takvi, mislim, to je, mislim, od smeća do pljuvanja i kulture, mislim, ne, sistem, ja mislim kakvi smo građani, sistem je nam je sjajan, mislim, stvarno, znaš, kao ipak, no, ja zavadila sam sad dokumenta, dobila sam sve za 2-3 dana, mislim, trude se ljudi, ne mogu da kažem, ide napred, ja, mislim, radim kao dovoljno dugo da mogu da uporedim sad i pre 5 i da. Pre 10 godina sam isto radila neke stvari, vidi se napredak. Znači, što bi se reka, Zana, nije sve tako crno, znači, ide u stvari napred, ali da je onako, mislim, to su, i Srbija dobro. Je velika tajna. Kako je sad, da, kako je sada korona uticala na tvoj biznis? Pa uticala je. I naravno mobilnost je izuzetno pogođena, ne kao ono letovanje u Grčkoj, ali je pogođena, ipak puno je studija online, ne može da se dobije viza i teško je, mislim, pašće. Ja mislim, u Srbiji je pala mobilnost tako 30-40%, ove razmene, Erasmus i to je palo puno, zato što se nisu izdavale te kratkoročne vize. Amerika takođe, Amerika, Kanada su skoro zatvorile granice, sad je to nešto kao krenulo, ali napeto je. Evo, pobedio Biden, valjda će da labave. Da li je pobedio Biden? Da, vidjet ćemo. Ali palo je. I sledeća godina će isto biti slabija, zato što je, pa i ekonomija, mislim. A da li vidiš to kao neki potencijal da se razviju neki novi modeli u kojem može da se, recimo, s obzirom, evo, sama si rekla, korona si natrala online da budemo studije. Fleksibilniji. Da. Da li misliš da su to neki pravci koje... Pa ja mislim da će uticati na to da neki predmeti budu sada online, a ne kao u amfiteatru. Da prosto natralo je univerzitete da budu moderniji, da imaju bolje platforme i tako dalje za studente i te studentske online servise. Ali mladi ljudi idu na studiju inostranstvo zbog iskustva. Oni žele da budu u tom nekom Londonu, Madridu, Parizu, Milanu. Ne žele da budu ispred svog kompjutera na konjerniku. Znači, da. Žele da su tamo. Tako da to ne mislim da će se promeniti. Mislim da je korona u tom nekom visokom obrazovanju natrla univerzitete da se modernizuju. Ali evo, mi zastupamo neke online studije ovde za Srbiju i za 5 godina poslali smo... Kao upisali smo 2 studenta na online studije. Srbe to ne zanima. Da, oni žele da idu tamo negde, budim pa što. Misliš da nema potencijala za porast u tom sektoru? Pa svi pričaju o tome, ali ja mislim da nema. Zato što... To iskustvo je mnogo bitnije nego same studije. Pa mislim, bitne su studije, ali drugačije kad si ti u nekoj prostoriji sa 20 nacija i vi razgovarate o nekoj temi i tu je neki živi kontakt, nego smo svi na Zoomu, ide neki šum... Ja mislim da je veliki hajp oko toga i da je to lažni hajp, jer ja kada pogledam brojke, 1600 ljudi, 2 duše upisalo online studije, znači potencijal nije ne znam kakav. Da. Ajde, ovako, pošto pričamo o toj cirkularnoj migraciji kao nekom, mislim sad i nekom, nadajmo se, novom standardu i ti i ja smo nekako deo toga, gde vidiš ti svoju budućnost, lično, a i poslovnu, u smislu, da li misliš da ovaj biznis koji vodiš ovde, mislim, sama si rekla da ti objektivno njega možeš da vodiš odakle god na svetu, gde sebe vidiš i zašto donosiš te, ajde da kažem, odluke, koje su ti planovi, gde sebe vidiš? Pa ja sebe vidim prvenstveno svog muža i svog sina. Gde su oni, tu ću biti ja, a gde će to biti, ne znam. Mi imamo ideju da ovde otvorimo još neki biznis u Srbiji koji je vezan za HR, da dovedemo neke holandske licencije, neki know-how ovde u Srbiju, to nas zanima. Također nas interesuje Indonezija, zato što moj muž radi i tamo, pa i to gledam, ali nemam neke... Mislim da se svet jako ubrzao i smanjio i da više to konačno ja sam tamo ili sam ovde, da je to prevaziđena kategorija. Svakako vidim sebe poslovno prisutno u Srbiji, a i ovako, mislim, kupili smo stan, tu smo, ne nameravamo da se isključimo iz ovog društva i stvarno ovo nisu 90-te, gde ti kad odeš u Nemačku, ćao, više te nema, mislim, karta do Holandije je 30 evra vizerom, tako da nemam, uopšte ne razmišljam o tome kao gde ću biti, jer mislim da je to nebitno, bitno mi je šta ću raditi. To mi je važno. I da si sa svojom porodicom. I da sam sa svojom porodicom, a kao gde ćemo biti, to mislim,
ono, naš sin ima 4 meseca, ja ničak letao već 8 puta sa avionom, mislim. Njega kad vidi stjuardesa umru od smeha, ali on ništa, mislim, sedi, putuje, šta će, mislim. Da. Ide sa nama. Mislim, meni je užasno zanimljivo, zato što nekako vrlo olako prihvataš sve to, ovaj, da je, meni se dopada taj narativ, zato što je to nekako ono što ja smatram da je taj neki modern, normalan narativ, da danas mi možda malo živimo u nekoj vrsti, kažemo, retrogradne te situacije, da mi ono što, za čega, mislim, što mi iz tačke povratka generalno govorimo, ono što je meni bio problem kada se vratio je, što su ljudi doživljavali taj neki, mene su pitali zašto si se vratio. Aha, povratak kao neuspeh, pa da. Naravno, da. A onda i... Posle 5 godina prestanu da pitaju. Pa posle 5, zato što navikli su da si tu. Ali, znaš, ja imam istu sličnu situaciju, neku da ja imam dva pasoša, da imam ono i slovenački pasoš, mm-hmm. da kao imam pasoš Evropske unije i kao... Zašto si ovde? Zašto si ovde ako ti ne moraš da budeš? I onda kada ti pokušaš nekoga da ubediš da je tvoja u stvari intencija da budeš ovde i da ti želiš da pripadaš ovde i da želiš da stvaraš ovde, ljudi se donekle gledaju kao ludog. A ja zapravo samo privremeno, ono, kao ja vidim da sam ovde sada i znam da je to tako, radim na ovome na čemu radim, ali ja ne mislim da bi bila tragedija da za 5 godina ja odem negde i da budem tamo 5 godina, pa da se posle 5 godina tih vratim. Pa, da... ali recimo to je ono što si rekao, kulturni šok, mislim, ovde ljudi postavljaju puno tih nekih privatnih pitanja, kao zašto, mislim, kao u krajnjem slučaju stvarno šta te briga, mislim, kao da. To je, mislim, privatna stvar, da li neko živi u Leskovcu ili živi u Liverpoolu, mislim, ono, daj da pričamo o vremenskoj prognozi. Da, ne, i to je nešto što smo se i na nekom drugom podcastu dotakli, ovaj, Minić i ja, to je da su ta neka pitanja možda malo nepristojna. Pa jeste, ali mislim, ja se sećam ranije kad sam bila klinka, ja kažem, brat mi je studirao klarinet u Nemačkoj, svi mi pitaju, ja ti šalje pare, mislim. Da. I onda, meni je smiješno, moja snajka Nemica, ona živi dugo, 17-18 godina u Srbiji, svi je prvo pitaju koliko ti je plata ili imaš nemačku penziju i ona misli ne može više da ona... Ja da naučila srpski? Da, super govori srpski. Ona inače predaje na filološkom fakultetu i mislim, baš je onako full integrisana, ali ona ni dan danas ne može da shvati kako nekog pa te prvi put vidi u životu pitate li imaš penziju. Nemačku penziju. Ona kao, dobro, ali sad više, mislim, navikle, prosto je to deo kulture. Mislim, takvi smo. E, to je taj kulturni šok ljudima. Ovde svako smije sve da te pita. Mislim, pitali su mog muža da li daješ svoje ženi pare, on kao, čekaj, ko si ti, ono. Da. On kao, pa dobro, kao, da, mislim, okej, okay, kao što god. Ne znam, ja sam stvarno, mislim, i razlog zbog čega ovaj podcast imamo da bismo ovakve teme otvorili. To nam je stvarno glavna ideja bila. Ja. Ono što smo shvatili da postoje veliki jaz između dijaspore i domaćeg društva, da se ne komunicira na neki način, da se postoji neka ta diskrepanca i mi pokušavamo baš ovim razgovorom da otvorimo neke prijatne i neke neprijatne teme. Da bismo u stvari probali da u nekoj maloj meri premostimo sve to i da nekako pokažemo da postoje drugačije slike onoga što se nekako generalno šalje nam. Da, a čitao sam o ekonomistu juče tekst o ovim modernim berberinima, ali u Kabulu, u Afganistanu i kako, da kažemo, globalizacija se usporila sad sa koronom, ali se globalizacija trendova ubrzala i ljudi žele da budu deo tih fancy trendova, kao, na primjer, berberi ili ova kafeterija. Dobre. Recimo, taj dečko koji to drži, pričali smo o njemu, bio u Milanu. Da. I u stvari, ti naši ljudi koji su studirali u inostranstvu ili radili u inostranstvu se vraćaju u Srbiju i donose neke, da kažemo, zapadne vrednosti ili neka su i ruske ili kineske, nije bitno, samo da malo, da kažemo, inostranstva uđe u Srbiju i da se malo okrenemo ka svetu, da nismo samo zagledani u sebe. I to je strašno važna stvar u mobilnosti. Svi ljudi koji su bili u inostranstvu, akademsko, poslovno, privatno, ipak donose neke vrednosti u Srbiju, inoviraju, stvaraju nove biznise, stvaraju nove stvari, ili neka sam ja ovde, neka si ti tamo, ali mi radimo nešto zajedno, pa nešto ovde standardizujemo. I to se dešava na dnevnom nivou i to je bitno. I naši ljudi koji možda su u životu bili samo u Crnoj Gori, žele da budu deo nečeg svetskog. Videla sam danas ona kafeterija Gardoš, znaš da je okačila one medvediće i da se narod slikao ko lud. Danas su morali da skinu medvediće, jer se tolika gužva pravila da je više bilo nebezbedno kao zbog pandemije, ali to ti u stvari pokazuje da naš narod morali su napišiti ceo post, izmeniti da moramo da skinemo medvediće. Nema medene godine, citiram.
Ove, ali to pokazuje da stvarno naš narod želi da bude deo nečeg lepog, želi da bude deo nekog trenda i, i mi isto u našoj firmi uvek ukrasimo i za Novu godinu i za Uskrs, imamo neke razne zeke, ljudi se stalno slikaju, tako da stvarno mislim da se u tom kulturnom smislu Srbija pomera napred. Da. I mi što, evo, neka to bude možda poslednje pitanje za večeras, pomerujem da ćemo se svakako u nekom formatu ponovo sresti, a to je nekako i zanima me, baš mi je zanimljivo to što ti prvih nekih 4-5 godina uopšte nisi videla to čime se baviš kao biznis kojim bi se inače bavila. Nije kao da si kao devojčica sanjala o tome kako ćeš da se baviš ovime što se baviš, a imaš onako veliku motivaciju i ozbiljno radiš posao koji radiš. Zanima me odakle u stvari crpiš tu motivaciju sada kada je to stvarno ono full time biznis, i drugo, gde ga vidiš za 5 do 10 godina s obzirom na neku čudnu trajektoriju koja je imala u tvom za životu. Za 5 do 10 godina volao bih da imamo, mi imamo kancelariju u Crnoj Gori, volao bih da imamo kancelariju i u Bosni, da kažemo da ozbiljnije rade. Znači cilj mi je da imamo neku regionalnu ekspanziju. Prisutnost, da. A što se tiče lične motivacije, pa nemam pojma, mislim, ja uvek ono operišem na 100 obrtaja i zaista dan za dan, nemam neke velike, ogromne planove, nisam megaloman, zaista meni je cilj samo da za tu nedelju ostvarim sve što sam zacrtala i uvek imam neke, da kažemo, mini ciljeve, nedeljne, mesečne, godišnje, ali ih uvek ostvarim i onda idem dalje. Da. Pa dobro, okej. Okay. Hvala ti puno što si bila moj naš gost. Želimo ti puno sreće i da nekako nastaviš u tom ritmu, i stvarno verujem da ćemo pronaći različite avenije za saradnju između onoga čime se ti baviš i ono što je neka naša target grupa, tu su neke preseke tu nekako zajednički, tako da stvarno se radim sreće. Okej, okay, hvala. Hvala.